To stvarno shvatam ovako hipotetičko pitanje, jer ne vidim način na koji bi bilo koji zamrznuti konflikt bilo gde na svetu u bilo kojim okolnostima mogao da bude bolji od sporazuma, opet bilo kakvog da kažem sporazuma, tako da prosto mi se čini ovaj bespredmetnim, dakle, ono šta bi bio pravi odgovor na to pitanje. Sporazum se ne može postići sve dok jedna strana, obe strane žele sve. To ne može. A zamrznuti konflikt, to je, ja mislim da je to dobro. Ja zapravo i ne razumem tačno tu reč kompromis. Ja mislim da ono što nama je potrebno ovde jesu razumni dobrosusedski odnosi. Mi ovde imamo, makoliko srpska politika, srpski mediji i srpska javnost odbijali da to uoče, odnos između dve države. Kosovo je samostalna država, sviđalo se to nama ili ne. Kompromis mogu da postignu pametni ljudi, ako su sa obe strane pametni ljudi. A kompromis, ja bih tu recimo briljantno rešenje, kao što je bio Hong Kong sa Kinom i Velikom Britanijom. To je pravo rešenje, to je kompromis. Etničko čišćenje ili razgraničenje, sve zavisi nekako više od terminologije nego od nekih realnosti. Bilo bi najbolje kada ni do kakvih razgraničenja zapravo ne bi nikada ni došlo, tako da to je moj jedino ozbiljno mišljenje o tome. Pa ne znam ono kako ja sad da odvojim levu i desnu ruku, levu i desnu nogu, levu ruku i desnu nogu. I to je isto jedan, to razgraničenje upravo potvrđuje da je tu nešto bolesno. Jedna ni druga strana, mora da se kaže, nisu pokazali mnogo spremnosti da zaista dođu do otvorenog dogovora, tako da mislim da je neka vrsta medijacije u svakom slučaju potrebna. Međunarodna konferencija, onako kako je započeo sukob, to ne treba nipošto izmeštati iz Ujedinjenih nacija. Rezolucija 1244 je osnova sa koje se ne bi smelo pokrenuti, sem ukoliko je neko već pre potpisao nešto čime je tu rezoluciju skinuo sa dnevnog reda u razgovorima između dva entiteta. Ja mislim da bi Srbija trebalo zaista da pristane i da zapravo prepozna činjenično stanje, a to da je Kosovo najmlađa postjugoslovenska republika, nezavisna država, i da će to zapravo tako i ostati. Nikad. Oni imaju vrlo dobrog predstavnika trenutno, to je Ivica Dačić. To je naša pokrajina. Imaju svog predstavnika u Ujedinjenim nacijama. Ne verujem uopšte da građani Srbije mogu da se zdravorazumski izjasne po tom pitanju, zato što jedan veliki broj građana Srbije zatrovan tom količinom manipulativnih laži u kojima mi živimo već praktično decenijama. Referendum je uvek spas za svaki ćorsok u kome se nađu političari koji vode državu, jer pred međunarodnom zajednicom oni ne mogu da urade sve ono što bi želeli da urade, što misle na patriotski ili pragmatičan ili tako neki drugi način, jer im ne dozvoljava pozicija slabijeg. Razmanu često odlazim tamo, često sam bio u Prištini, imam odlične prijatelje u Prištini, takođe u Mitrovici i na južnoj i na severnoj strani, i osetim nekada i kad odem i u Gračanicu i u severnu Mitrovicu da su čak i ljudi Srbi koji žive na Kosovu prirodno u bližem kontaktu sa svojim komšijama Albancima, i da na neki način bismo mogli od njih da potražimo neke odgovore na neka pitanja koje su toliko nekako zamućena, da kažem, ovde u srpskoj javnosti. Više sam vezan za te ljude koji tamo imaju svoje kuće, koji su tamo, znam šta znači zavičaj, otadžbina, znam šta znači rodna gruda, kamen,
ispod kog je krio neke igračke, potok i sa kog je pio vodu. Dakle, to su neke stvari koje se ne mogu belosvetskom politikom nikada izbjegati.